Dobro večer, dame i gospodo, poštovani gledalci, dobro večer. Kad god kažem dobro večer, dame i gospodo, setim se da nismo bili stalno dame i gospoda. Sećam se da smo bili drugarice i drugovi i tako dalje, ali tema ove emisije nije ta. Tema ove emisije je mnogo zanimljivije. Pričamo o 7 slika vašeg i mog večerašnjeg gosta, sagovornika, profesora doktora Svetozara Radišića, pukovnika u penziji. Dakle, sa 7 slika imamo jednu zanimljivu priču, kao inače svakog utorka u ovo vreme. Gospodine Radišiću, dobrodošli. Bolje vas našao. Kako ste? Dajte mi nešto onako kao, dajte malo snage, jeste pukovnik, ali u penziji to ne mora da znači da, mislim, ste otpisani. Da li su u stvari generali, pukovnici, potpukovnici i svi ostali, kad odu u penzije, otpisani? Pa na neki način jesu i nisu prvi put u našoj istoriji. To se ponavlja ciklično, koliko ratova, toliko puta i otpisani. Nekad su ih vraćali. Pa nekad su ih vraćali. A ove sad više ne vraćaju? Pa računaju neki da će se dogoditi i posle ovog rata tako neko vraćanje. Kojeg rata, o čemu vi pričate? Nemojte me plašati. Pa imali smo nekoliko ratova. Jedan bio na prostorima prethodne Jugoslavije, onda smo imali agresiju na SRJ koju mi smatramo da je rat. Mnogi smatraju da je to samo vojna intervencija. Neko ne želi ni da pomisli da se to zove agresija. Ali u svakom slučaju, mi koji smo učestvili u tom periodu tih 78 čuvenih dana, doživljavamo to kao rat u kome smo se postavili naspram NATO-a i uradili to što smo uradili, odnosno uskladili sa svojim mogućnostima. Prema tome, to je za nas bio rat. Da li smo pobedili u tom ratu? Pa, ako se gleda više dimenzijona, onda neke dimenzije rata smo dobili. Nekad su čak i presudno važne za budućnost. Naprimjer, ja smatram da je naša vojska i naš narod na neki način da smo kupili vreme za istok i da će se to tek videti koliko je bilo važnih tih 78 dana. A drugo je jako važno da se na ovom prostoru još uvek oni bave nama, što znači da mi nismo do kraja ni poraženi, jer ima mnogo ljudi koji se ne slažu sa... Uprosti, da li taj rat još traje? Da, mislim da traje. Treće sve dotle dok mi budemo u pregovorima, kad mi budemo u dogovorima sa ljudima koji su nas napali. Dakle, kad budemo u dogovorima sa Evropskom unijom, to znači da smo ravnopravni i da možemo da se dogovorimo oko budućnosti, ali sve dok mi pregovaramo i dok smo uslovljeni, dotle taj rat traje. On ne mora da traje sa obe strane, može da traje jednostrano. I ja ga doživljam kao jednu vrstu produženog rata. Vi ste bili portparol Vojske Jugoslavije u kom periodu? 2000-te od 15. maja do 28. februara 2002. Znači, ovo što pričate nema veze sa vojskom, pošto ste vi davno napustili vojsku, je li tako? Ali pratite što se dešava. Znači, ne možete da nastupate u ime vojske, da iznosite svoje privatne stavove. Ne. Od 2005. godine ja praktično samo posmatram što se događa. I u stvari imate analizu događaja i ostalog. Mislim, i da imam pravo na to, mislim, budući da svaki čovjek koji je obukao jednom uniformu, on se osjeća pripadnikom. Znači, ja između ostalog ovde ne želim da na neki način okrenjem ugled ljudi koji su uniformisani. Prema tome ja moram da vodim računa i o tome, bez obzira koliko slobodno mislim i šta mislim. U svakom slučaju, čovjek kad jednom obuče uniformu, on vodi računa o tome jer se nije zalud. Ovdje gledam, ovdje imate 7 fotografija koje ste pripremili za večerašnju emisiju i u, čini mi se, 6 fotografija ste isključio u uniformi. Osim u jednoj gde također delujete kao čovek koji potpisuje kapitulaciju. Dobro. Hoćemo da krenemo od te prve, od te slike ili od... Ajde, idemo od ove. Ajde, idemo od ove fotografije. Ovo je fotografija, tu ste kao vojni, kao pitomac. Pitomac. Nismo tako zvali pitomac. Akademija koju ste... Vojna akademija protivvazdušne
odbrane u Zadru 4 godine. Posle gimnazije... Koja godina je to? Prirodno-matematičke smere. Pa, od 1968. do 1972. U to vreme... 4 istorijske godine. Bila vojska, je li tako? Pa, jedna je bila vojska, ali je zanimljivo u tim godinama da je bio onaj čuveni mas pok. To vam se zalomilo u Zadru? Da, mi smo u Zadru doživjeli taj mas pok, što kažu, potpuno i telom i dušom. Tada sam ja kao čovjek koji je došao iz Vršca prvi put shvatio da sam Srbin. Sve pre toga... Što je bilo Jugosloven, normalno. Bio sam Jugosloven. Pravi dobar Srbin koji je Jugosloven, u stvari. Otac partizan, sve je bilo tako da nisam ošto razmišljao o tome koji naciji pripadam. U Vršcu, multinacionalnoj sredini gde su bili sa mnom drugovi, što bi rekli, deca, Mađari i Rumuni. Mi smo se sjajno družili, nismo imali nikakvih problema i tek kada su nas prozivali u Zadru čija smo vojska i recimo kad na ulici priđe čovek, vi ste u uniformu, on kaže u čiji ste vi vojsci, onda iz toga kako se obratite, on sazna čija si, jel? Mi smo mislili da smo Jugoslovenska narodna armija, oni su odmah mislili da smo srpska vojska, ti koji su progovorili srpski. Dakle, tek tada sam video gde mi to živimo i verujte, svima se obraćam koji ovo gledaju, da je sve bilo već tada predvidivo. Dakle, da smo izlazili na skupove Mike Tripola i Savke Dapčevića, kako ste izlazili kao akademci ili kako? Pa mi smo izlazili kao akademci koje u to vreme smo dobili dozvolu da budemo u civilu i budući da je Zadar... Za svaki slučaj. Zadar je jedan fenomenalan grad u svakom smislu i u istorijskom i sve to, ali on je bio posebno u to vreme zanimljiv jer je geostrateški pokrivao onu prostoriju koja je mogla da se desantira sa mora, tako da je tu bilo jako mnogo vojnih jedinica, bilo je mnogo vojnika, bilo je u garnizonu školskih centara, kao recimo artiljerijski školski centar, pa izuzetno velika artiljerijska brigada, pa bilo je naš centar PVO, znači Akademija protivvazdušne odbrane, i gore na Zemuniku vazduhoplovna akademija, tako da kada se okupimo mi svi zajedno, to je bilo više vojnih lica sa porodicama nego građana Zadra, odnosno Zadrana. I dakle, odete vi kao civil na skupove? I mi smo dolazili na skupove i ja mislim da je bilo nas na tim skupovima da smo gotovo svi bili prisutni, a da su, recimo da je bio odnos možda 5:1 za vojne lica i članove porodice kad smo mi slušali. Ali odakle ona je euforija i galama i oduševljenje govori? Pa zato što je tamo isto sve bilo režirano, tako da se znao ko aplaudira i to se uvek događa i danas kad se nešto izrežira, neko aplaudira, neko ćuti. Oni koji su ćutili, isto kao kad je bila 5. oktobarska revolucija, kad imate 500.000 ljudi na trgu, vi uopšte ne znate ko je iz kog razloga na trgu. Nekako povećavaju brojne stanje više oni koji su došli iz bezbednostnih razloga ili nekih drugih razloga nego oni koji su se okupili da nešto radi. Ali kako to, znači, na osnovu ovog što vi kažete, ima se utisak da je bilo više onih koji su bili protiv nastupa Tripala, je li tako, u tom trenutku, 71. godine? Pa ja mislim da je svakako da je bilo mnogo njih koji su protiv tih nastupa, ali je, pošto je sve to izrežirano, na primjer, oni su se dogovarali onim u Matici Hrvatske, budući da sam se bavio književnošću, u to vreme kao gimnazijalac sam došao sa nekoliko objavljenih knjiga i ja sam imao tamo jednog druga književnog, što bi rekli, Luko Paljetak je onaj kvalitetni književnik. On je mene i pozvao, kad dođeš u akademiju, dođe kod mene u Maticu Hrvatske i Beogradsku ulicu u Zadru i tako dalje. Jednom sam sa jednim drugim svojim prijateljem koji je isto pitomensko je pisao jako dobro prozu, ja sam pisao tada poeziju, i mi smo otišli kod njih u Maticu Hrvatske i kada smo videli uveče, recimo u 19 sati, oni skandiraju Živela Hrvatska
u prostorijama gde mi treba da napravimo neki susret, recimo književnik. Ne, oni su tada već okupljali ljude i uslovno rečeno indoktrinirali za buduće ono što će se događati i to se posle sve dogodilo. Mislim, ta izmaska epoha je proisteklo sve ostalo. Gospodine Radišiću, kako neću vas uslovljavati sa pukovniče? Dobro. Gospodine Radišiću, kako ste to preživljavali i kad se u vama u stvari prvi put pojavilo to saznanje ili taj osjećaj da vi ipak pripadate jednom drugom narodu, ne nepostojećim jugoslovenskom ili kao Palestinci i tako dalje, nego narodu koji je većinski u državi, a koji je to tako skrajnut. Ja sam zahvalan Zadranima upravo u tome, jer kada smo išli u neke kafane, nama su zabranili određene kafane, pa su nam... Ko vam je zabranio? Pa naši oficiri, recimo, kažu ne bi trebalo tamo, tamo da odeš. A onda, pošto smo mi svi zatiželjni, onda odemo baš tamo da vidimo, bar do vrata. I bilo je kafana koji su bile potpuno okićeni sa šahovnicama, gdje i unutra su bili isključivo Hrvati. Prosto si, kada uđeš unutra, osjećao si se strancem i svi su znali ko je ušao. Osjećao si kao recimo sad da odete na Jadransko more. Isto. Dakle, a drugo, znači osim toga što su bila zabranjena, uslovno rečeno zabranjena mesta gde bi mogli da žive u neke provokacije, bilo je situacija da pošto je naspram akademije bila jedna oficirska zgrada, onda se dešavalo da stave na tu, u vreme mas poka, stave ogroman od stiropora grb, ali šahovnicu, i onda pošto je oficirska zgrada, neko stavi dete, pošto je to na primjer iznad ulaza, izbaci dete, ono skrlja i onda povuku dete. I onda je bila prosto borba u tome sa simbolima i sve je to tako izgledalo da mi koji smo prisustvali tome i razmišljali šta će biti, a pritom se spremamo za sve vrste ratova koje su moguće, smo već naslutili da je moguć unutrašnji sukob i da to neće tako lako biti održati Jugoslaviju i što god se to dalje od 70. prema 90. godinama u svim funkcijama događalo, znači onaj niz događaja samo potvrđivo da smo bili upravo da je moguće da se približavamo ratu. Ono što kod mene bilo zanimljivo, budući da sam eto tako shvatio ko sam i već počeo drugačije da posmatram te simbole i sve ostalo što se događa, onda se tek video da su nam dolazili pitomci iz raznih krajeva praktično dirigovano. Recimo, bio je onaj čuveni ključ i sad dođu ovi, ja ih zovem kosovski Albanci, dođu u akademiju, oni gotovo ništa ne znaju. Toliko je malo znanje, recimo, u nekoj gimnaziji u Prištini, iako je završio isto prirodno-matematički smer, isto kao, mislim, prosto su smešne stvari koliko ima i malo znanja. A program je bio isti kao da. I sad on treba da uči matematiku i da završi sa mnom impulsku tehniku, radioradarsku tehniku, elektrotehniku i slične predmete, recimo radari, računari i tako dalje, a on nema elementarno znanje ni iz fizike, ni iz matematike, ni sve to, i onda se ispostavi da dobiju, završi sa ocenom 6.00. Tako je bilo i kasnije su neke postali generali sa ocenom 6.00. Da li ste se sretali kasnije? Znači, sad umeđu vremenu dese se mnogi stvari, ode jedna država, ode druga država, formiraju se nove države i tako dalje. Da li ste se sretali sa nekim od tih svojih kolega sa akademije? Da li ste bili na različitim stranama u ovim ratovima koji su... Ja lično nisam imao to iskustvo, ali je bilo mojih, pošto su protivionci, znači više klasa, bile su 4 klase PVO u Zadru. Mi smo, kad se završila 4. klasa, već nisu postojali uslovi da se nastavi ta akademija, pa su 5. klasu PVO prebacili u Zagreb, onda se 6. praktično se rasformirala. Da li je takva akademija bila na području Srbije? Ne, protivvazdušna odbrana nikad. Mislim, bile su, recimo, u kopnenoj vojsci da je jedan deo se opredeli za protivvazdušnu odbranu, ali su one odlazili u Zadar na
tu specijalizaciju četvrtu godinu, ali mi smo samo četiri godine, samo četiri generacije su bile sve četiri godine u Zadru. I mi smo imali profesori sa Zagrebačke vojno-tehničke akademije, tako da to baš bilo elitne četiri generacije protiv avionaca. No, hoću da kažem, bilo je njih koji su imali takve susrete i ne samo protiv avionci, nego i ostali rodovci. I među nama nema tih zaziranja, bez obzira što smo bili u ratu, ipak smo mi drugačiji i vaspitani. Ja kao oficir poštujem svakog oficira, bez obzira koje vojsci pripada. On u stvari je neka vrsta profesionalca. On mora da radi ono što mu narade njegovi pretpostavljeni. Njegovi pretpostavljeni zavise od političara i kakva je država, neki politik. Zapravo mi smo, kad smo se podelili, svaki je otišao u svoju državu. I svaki je radio ono što je radio u tom ratu. Ja ne znam da li je neko napravio s njihove strane problem. U svakom slučaju mi poštujemo, ja svakog oficira na planeti poštujem, i nemačkog, i američkog, i ruskog. Bez obzira što vam je protivnik. Svejedno je, ali on, ako je on častan oficir... Šta podrazumijete po častan oficir? Podrazumijem da neće napraviti zločin, da neće ubiti nekoga ko... Nema oružje. Ko nema oružje, ko... Znam, ali pazite, milosrdni anđeo je poubio ne znam koliko dece, koliko civila, koliko svega, bez oružja. E, to je sad. Evo, recimo, ja sam sretao i američke oficire. Kad? Pa posle rata, na primjer. Posle rata 99. Američkog vojnog atašeja, čak smo i razgovarali o takvim stvarima. I šta on kaže? Baš mi je nepoznato. Pa ne, meni je bilo čudno kako može neko toliko... Ja imam, recimo, pet nekih onih traka, što kaže, koje obeležavaju moje ordenja ili neke značke, a on ima, recimo, 48. Ja kažem, verovatno to bi bilo i na 48 sastanaka ili neki, ne znam, 48 vežbi, šta ste vi mogli da imate 48 da dobijete toliko? On se okitio ko novogodišnji jelka. Mislim, naravno, ne odgovaraju na takve pitanje, samo se nasmeše. Oni, ti koji su učestvovali u ratu protiv nas, to je jedna posebna vrsta rata. Ona nikad pre toga nije postojala. Pa gde je bila, posle Drugog svjetskog rata, samo su na Srbima vežbali, i u Republici Srpskoj i ovde kod nas. Pa dobro, bila je pustinjska oluja. Pa da, ali to su sve, znači, ta dejstva sa distance. Oni ne znaju... To je kao video igrice. Kad mi sve to razaberemo, vjerojatno će to istoričari, posebno vojni istoričari, zabeležiti kako treba. Jer ovi koji govore koje te ciljeve određivaju, ispostave se da su to radili političari. Dakle, čak nisam ni vojna lica učestvovala u tome. Nego je neki pilot dobio neki zadatak, ko ne zna ni koga je raketirao, dobio nešto, neki cilj koji treba da odradi, on je to odradio ko pravi. Što kaže, nema tu, nema on osjećaja, nikoga je gađao, niko je tamo, ni ga to zanima, on je prosto to odradio. Mislim na te njihove pilote, ali raketa nema dušu. Da li su vas u akademiji učili da nije važno šta gađam i koliko će to izazvati, ne znam, nesreće ili šta ja znam, ili... Nas nisu, jer smo mi znali za žene... Vi ste stalno učili da mi nismo agresorski ovaj, da. Svi. Dakle, ulazili smo u rat, što je vrlo zanimljivo, nama su dolazili sa zapada, čak i preko Crvenog krsta, da se obučavaju o ženevsku konvenciju. Iako smo mi učili i znamo šta sme i šta ne sme. A da bude tragedija veća, upravo u tim objektima koje smo mi učili da ne smemo da gađamo i da ne treba se gađati, iz različitih razloga, i civilizacijskih, i kulturoloških, i moralnih, svih razloga, oni su se uglavnom krili po takvim objektima. I iz takvih objekata, mislim recimo na džamije, na crkve i ostalo, iz takvih objekata su oni gađali našu vojsku i onda se događalo da naši odgovore vatrom i da nešto oštete i da ispade da nismo poštovali međunarodno pravo. Ali, ovde ste kao gardista ili tako? Da, ja sam došao u gardu 1979. godine iz Novog Sada. Pre toga sam ovde na tranžamentu u Novom Sadu
bio komandir baterije i sa svojim baterijom sam bio dežurna jedinica u slučaju napada na Novi Sad. I kako sam tu funkciju obavio dosta dobro, onda su mi izabrali da ako želim da odem u gardu, da idem tamo. Moj jedini bio uslov da ostanem protuavionac i pristao sam da idem u gardu. Vi ste gađali neki avion u životu? Ili samo na vežbama? Ne. Mi smo promašivali avion. Zadatak je bio da promašim. Ne, dešavalo se. Ne, pošto svi koji su do rata, ja nisam bio u ratu protiv avionaca, ali do rata sam se pripremao na gađanjima, za gađanje aviona. I na poligonima su avioni vukli metu u rukavac. I ta meta obično bude pozadi, na sajli pozadi avione na 600 do 1200 metara. I ako mi izrešetamo taj prostor gde je meta i približimo sa avionom, onda znači da smo zamalo oborili avion. Mogli smo i to da uredimo, jer bilo je pilota koji, ako neka jedinica nije dobro pripremljena, oni slete, pa kaže, ovi vaši nisu se pripremili, oborit će avion. Tako da ja nisam imao tu nepriliku da oborim avion, ali sam pogađao mete rukavaca. To znači da sam bio spreman za obaranje aviona. I odete vi, dakle, u gardu. Biti gardista, to je bila nekad čast, je li tako? Pa ja mislim, biti gardista u Titovoj gardi je bila posebna čast. Ona je bila i formalno i stvarno posebna čast. Formalno u smislu, kad neko u svetu kaže Tito, već je to nešto značilo, pa kad kaže Titova garda, onda to znači elitna jedinica koja je obezbeđenje Josipa Broza Tita, a mi smo naravno uzgred ili kao prvo bila jedinica koja je namenjena za u ratu da obezbeđuje vrhovnu komandu, tako da i ona i po ratnom zadatku imala izuzetnu odgovornost. Kao pitomac... Ali biti gardista trebalo se kvalifikovati, zato i nije bilo ko dolazio tamo i po struci, a i po bezbednosnoj... Kao gardista, dakle, vi ste imali jedan stav koji je normalno bio sve u superlativu kada je Josip Broz u pitanju i tako dalje. Da li se vaš odnos prema Josipu Brozu nakon 30 godina, 40 godina od, ne, sad je 30 i nešto godina od smrti, da li se on promenio? Pa ja sam imao tu sreću ili nesreću da se družim pre odlaska u vojsku sa intelektualcima. Bio sam član kluba pisaca Vršac i član udruženja. Oni su pisali pesme Titovu čast. A oni su me učili da nije baš sve to tako kako se priča. A da, to su bili malo drugi pisci. I recimo, sećam se kad nam je Dušan Belča, on je živ, ali eto recimo... Ništa mu se neće desiti, slobodno. Da kažem. Kad je on nama govorio, nemojte, deco, da mislite da je ovo sve istina što vam se priča. Jovan Dučić nije crnokošuljaš, a proglasili su ga za crnokošuljaša, onda trebate da čitate Crnjanskog i tako. Tako smo mi, po neko od nas, što kaže, nešto znao i Josipu Brozu i pre. Onda ja sam, znači, praktično, budući da volim da čitam, jako mnogo sam čitao i pre dolaska u akademiju, ja sam već dosta toga znao, a onda kada sam došao u gardu, bio je zanimljiva situacija. Mislim, sad ja da ne kažem, pošto imam mnogo drugova što kažu i dalje u gardi, ali sam ja stalno vodio račun o tome da slučajno ispričam neki vic na pogrešnom mestu ili nešto što ne odgovara tom sistemu. Poštovao sam te ljude oko sebe, šta god oni radili, ali mi smo imali baš ovako veliku prizmu tih pristupa. Ja mislim da u gardi su bili oni ljudi koji su znali dosta o Josipu Brozu i oni koji su i dalje danas, ja mislim da ima njih koji i danas nose, stave, drže njegovu bistu na stolu. Ja sam bio među onima koji nisu imali ni sliku, ja to mogu da potvrde, ako su živi i moji pretpostavljeni u kancelariji nisam imao sliku Josipa Broza. Ali, iako, evo, posle toga su i posle Tita Tito ljudi imali sliku
Miloševića i svakog sledećeg predsjednika. Ja smatram da to svako po svom znanju treba da se određuje. Ja imam više, kad bi rekao, cela emisija bi bila posvećena Josipu Brozu, mnogo sam knjiga od njemu pročitao, i one koji ga hvali i one koji su rekli postoje tri Josipa Broza. Dakle, i sve sam to pročitao i ono što sam želeo u vezi sa Josipom Brozom, čak sam bio kod načelnika generalštaba, kod Momčila Perišića u kancelariji sa pukovnikom Jovanovićem Aleksandrom i predložio sam mu da nas koji smo iz garde pozovu dok smo živi i da mi kažemo šta mislimo o Josipu Brozu, ali od konobarice i one koja je spremala njegovu sobu do ljudi koji su bili njegovi vozači pa do atašeja. Jako mnogo različitih anegdota sam čuo u gardi. Samo to što sam čuo od onih koji su voleli Tita je posebno i mislim da to treba da se objavi i da narod zna. Ja smatram da mi zaslužujemo da znamo ko je Josip Broz. I kogod krije istinu o Josipu Brozu, kakva god da je, ja mislim nije tako idilična kako je predstavljeno strane oni koji su ga bezuslovno voljeli, ali nije tako strašna kako bi neko drugi hteo, jer su anegdote vrlo zanimljive. Tako da ja nisam imam potrebe da mnogo toga menjam u svom stavu, ali na svako vreme nosi svoje breme. Kad god imam priliku, ja ga stavim onaj niz. Kralj Aleksandar Karađorđević, mason, Josip Broz, koji je polumason, ali internacionalista jedan i drugi, pa onda kaže posle Tita, Tito, Slobodan Milošević, isto internacionalista, pa onda Đinđić i Tadić, internacionalisti, pa evo sad su izgleda i ovi europejci internacionalisti, tako da Srbi baš nemaju sreću da ih vodi neko njihov. To, naravno, svako vreme, kao što sam rekao, nosi svoje breme i mnoge države nemaju isto tu čast da ih vode ljudi koji misle kao narod što misli, kao većinski narod, pa ni Srbija nema tu priliku da Srbi u Srbiji budu bar ravnopravni sa drugim. Rekli ste mi u jednom momentu da ste vodili računa da slučajno ne ispričate neki vic ili tako nešto u društvu. Da, ali bilo je tih viceva. Da li to znači da je bilo ne cinkarenja, nego prisluškivanja i ostali stvari? Da li smo mi već tada, znači, ali sa aferom oko Rankovića, kada je bila priča da je on prisluškivao Josipa Broza, da li smo mi imali već u to vreme razvijenu priču o prisluškivanju? Naravno. Pa pričao, evo sam, sad je skoro bio moj kolega Zvonimir Janković nešto pričao u Golom životu u toj emisiji, pošto sam me zamolio da ako mogu da ih nekako spojim da dođe u toj emisiju da ispriča o prisluškivanju, jer je on radio na tim u toj sferi. Prosto tu ništa nema čudno. Ako je neka vojska poput Jugoslovenske narodne armije tehnički bila toliko jaka i tehnološki je pratila najeminentnije vojske sveta. Znači, mi smo zaista tamo negdje oko tog četvrtog mesta, što stalno govore. Lako je dokazati da je ona baš bila jako visoko tehnički i tehnološki kotirana, jer smo radili i programe, na primjer, prvih kompjutera. Mislim, prvi kompjutere su i kod nas, znači paralelno sa ono što je svet imao u svoje vreme, to smo imali i mi. Kako su prvi kompjuter bili u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, onda je logično i prisluškivanje da ide zajedno sa tim. Tehnički uvek zavisi prisluškivanje od tehnike i tehnologije. Prema tome, koliko si moćan da prisluškuješ, toliko je prisluškivanje prisutno. I uvek vojska ima tu privilegiju da svako naučno postignuće prođe prvo kroz ulaganje u vojsku, jer, a to od Drugog svjetskog rata pa novom, ali naravno i pre bilo isto, novi patent je vezan na neki način za vojsku i time što su budžeti bili dovoljno jake. Evo recimo gde se stvaraju nove tehnologije, pa uglavnom tamo
u području CIA i DIA, FBI i sličnih sistema, NASA recimo, koji svi su u nekoj funkciji vojnoj. Sad sam skoro čitao jedan tekst, no, svašta ja i čitam, gde se govori o tome da recimo jedino ne prisluškuju Srbiju, Srbe, a da kompletno prisluškuju sve ostale u celoj Evropi, Amerikanci i ostali, razne države. Jedino Srbe ne prisluškuju, pošto kod nas se sve zna. Nema razloga da se... Pa moglo bi to da se kaže prostog razloga što je to sasvim moguće. Sasvim je moguće da se... Zašto ostalo pitam? Vi važite za jednog od stručnjaka koji pratite tu oblast prisluškivanja, čipovanja i raznoraznih nekih stvari. Pa hoću da malo ovu emisiju gde govorimo i o vašoj karijeri i ostalim stvarima uvedemo u dnevnu, svakodnevnu ovu priču o tome šta nam se dešava. Pa da, mislim, pošto eto, imao sam tu sreću da završim primenjenu elektroniku, pa ako sam to počeo tih 68. godine i završio akademiju, pa posle toga bio na tim funkcijama koje su vezane ili za ajde rakete, recimo dok sam bio protivionac, završio sam sa jedinicom koja ima i raketni sastav, znači morao sam to da znam. Svuda na svim funkcijama uvijek postoje sredstva veze, pa mora čovjek da ih stalno prati i najsavremeniju tu tehnologiju u toj sferi. Onda mikročipovi kada su stupili na scenu, naravno sve ide onim redom od onih lampi preko tranzistora od mikročipova, pa onda pošto je pred nama era nanotehnologije, mikročipovi su sve manje vidljivi, odnosno sve je manji njihov obim, a sve veće mogućnosti. I već pre negde 2006. godine kada su se borili protiv mikročipovanja ličnih karti, bilo je podataka da u to vreme mikročip koji je gotovo nevidljiv, to je bilo recimo dužine 1 mm, može da pohrani u sebi podatke o enciklopedije Britanike. A pritom su nama govorili kako će biti samo nekoliko podataka u tom mikročipu. Dobro, ali ovo što imamo na ličnim kartama, dobro, ja nemam tu ličnu kartu, ali ovi koji imaju ugrađen čip na ličnoj karti, on ne deluje baš tako sitno i malecko. To deluje onako baš... Pa dobro, toliko je taj, tolika je kartica. Da. Pa ne, kartica sa mikročipom, jedan deo je kartica i mikročip, nije to sve mikročip. Ali u svakom slučaju, mi imamo toliko malo obrazovanja da ne možemo, mi ne znamo gde je mikročip. Dakle, ja govorim o nekom univerzalnom čovjeku, jednom narodnom čovjeku. Hoćete da kažete da vi i ja možda imamo mikročip, a ne znamo da imamo? Pa moguće, mogu imati recimo sad u ovom sakovu mikročip, pa da ne znam. Odete kod zubara, on vam ugradi mikročip. A to su sad, to ne bi želim, mislim, zato što ako bi rekao gde je sve moguće da bude mikročip, onda izazvali bi nešto što je jako opasno kod naroda, jer narod sa poverenjem pristupa svakom čovjeku za koga zaključi da nešto zna, i onda je to opasno. Izaziva, znači, prosto taj... Znači, zubar ima reklamu, mi vam nećemo raditi mikročip. I onako nam zubi nisu baš u najboljem stanju. Tako da ne bih... Ali u svakom slučaju došli smo dotle da jedan sprej može da sadrži radio uređaje. Dakle, dovoljno je da vas neko poprska sprejom i da imate na sebi brojne radio uređaje. Ili, recimo, dosta ima kompanija koji ugrađuje mikročipove stvarno u one svoje etiketice, da znaju ako su napravili džemper, kod koga je taj džemper, gde se nalazi, odnosno koliko je raširena ta njihova moda, gde se po svetu imaju svoje džempere. Da vas prati. Ali to, takvih stvari ima, mislim, mogućnosti nevjerovatnih za praćenje. Da napišemo toga. Znači, meni je bilo zanimljivo u gardi. Ovde sam baš na televiziji Apollo odgovorio na to pitanje, je li sam ja prisluškivan. I onda ja kažem, zaista ne bi bilo fair da nisam. Mislim, zar se ja nisam kvalifikovan? Kvalifikovali ste se. Jer u to vreme, na primer, kad su počela
ta, ajde kažem, sa mobilnim telefonima. Da li je vaša lična karta čipovana? Nije. Sigurni ste? Nije sigurno, zato što nije bila nigde. Uprostite, kako... Moja karta je ona stara karta. Lična karta na otvaranje, ono? Da. Pa kako vam je uspjelo da je sad čuvate? Pa nije mi ništa uspjelo. Ona piše trajna, tamo piše trajna, dok neko ne zaključi da ona ne trajna. Možda se promenio propis, pa možda i nije trajna, ali nije došla informacija do mene. Ja u svakom slučaju imam tu kartu. Tu ličnu kartu. Da, i neko... Niko ostaje pita ništa. Niko mi ne pravi problem. Drugo, ovo, vezano za te karte sa mikročipom i bez mikročipa, treba ljudi da znaju i dalje da važi propis da ne moraju da imaju ličnu kartu sa mikročipom. To je jako važno da se zna. Kako čovjek se opredeli da nema tu kartu, niko ne može da ga natera, čak ni na perfidije, na trikove, jer to rade ljudi iz administracije. To nemamo trenutno. Da, nešto uvek izmisle, ali u svakom slučaju čovjek ima pravo da se opredeli za to. Drugo, sad je cela fama napravljena oko toga da se menjaju mikročipovi od 2014. godine, znači od iduće godine. To isto trebaju ljudi da znaju. Menjaće mikročipove u ličnim kartama koje su već mikročipovane. A obrazloženje MUP-a je da ta generacija više ne postoji na tržištu. Znači, ta koja je u ličnim kartama. A kako treba je da unificirane karte, da ne bi bilo dva različite sisteme, oni će praktično te karte sa mikročipovima zameniti sa kartama sa drugim mikročipovima, sa novije generacije koje postoji na tržištu. Ja samo hoću da kažem ljudima da to ne znači da treba i oni da ili da im neko ne podvali, da to znači da i oni koji nemaju, da treba da imaju. Da li neko ko sad ima ličnu kartu sa mikročipom i u zameni može da kaže neću više da ima? Ja mislim da bi trebalo to da kaže ako nije uveren da taj novi mikročip, budući da su prethodni bili beskontaktni i tako nam je to objašnjeno, odnosno kontaktni, izvinjam se. Kontaktni podrazumeva da neko ko vas legitimiše ima čitač i provuče vašu ličnu kartu, kao onaj u Bus Plus, šta ja znam, on tamo namesti, u svakom slučaju ovaj provuče i legitimisani ste. To je Ceto Dradić, nalazi se tu i tu. Ali taj podatak ima, znači direktno može njegov šef da ima, možda tu neka centrala i tako dalje, ali ne znamo dalje gde ide podatak. Nego ovo hoću da kažem. Ali ako je sljedeća generacija, ta novi mikročip, RFID, to znači ako je ona sa antenom, to znači da je beskontaktni mikročip, onda on ima pravo da, opet to je pitanje njegovog shvatanja, ima pravo da ne pristane na to zato što taj mikročip antenski obezbeđuje kontakt direktan sa satelitima i oni koji imaju satelite imaju se podatak u njemu. Ako njemu to ništa ne smeta, naravno da će uzeti i taj mikročip. Oprostite, da li to znači da je recimo ne bilo primenjeno, general Mladić imao ličnu kartu sa mikročipom, da li bi on bio pronađen izuzetno brzo? Pa mnogo lakše. A u stvari je pitanje koja vrsta, zaista je pitanje. Ako je kontaktni, onda samo u kontaktu sa službenim licem bi taj podatak otišao u neki centar. Ali ako bi imao beskontaktni, znači baš to pričam, to znači da je onda uvezan u sistem kao što je znači mobilni telefon, jer su Rusi skinuli jednog od najvećih terorista tako što je mobilnim telefonom se javio i raketom su ga uklonili. To je baš uzbudljivo. Zazvonim vam telefon, vi ne stignete da se javite, a ono stigne vam raketa. Stigne vam raketa u stan. Dobro, a ovde ste vi na nekom predavanju ili šta je ovo? Ja sam tu polagao za magistra, znači to je magistratura. Šta vam je bila tema? Pa bila je tema određivanja elemenata borbene gotovosti. Praktično i ocenjivanje elemenata borbene gotovosti. Veoma je retko da neku borbenu gotovost uzme za temu. To je bila nekakva vrsta tabu teme i neka vrsta drskosti, jer ja sam na neki način izašao iz sistema, tražio sam, molbu sam napisao da mi se promeni
tema i praktično sam izlaskom iz klišeja doktorirao i magistrirao borbenu gotovost. Na taj način sam... Koja je to godina? Magistratura je bila 86. a doktora 90. I kakva nam je bila borbena gotovost? Pa iskreno sam napisao u tom radu da borbena gotovost nije najbolja. Vrlo precizno sam opisao šta sve ne postoji, zato što to lako može se moj magistarski rad u svako doba proveriti, on postoji i u školskom sistemu, to važi i za doktorat. Zato je general Pajković, kad me primio da bude voditelj, razmišljao o tome da li je to mudro voditi nekoga ko govori da borbena gotovost nije na onom nivou kako se predstavlja. U kojoj se predstavlja. A ja smatram i dan danas, a i uvijek sam mislio da je bolje da napišemo sebi da imamo ocenu 1,11 nego 4,80. Jer ako imaš 1,11 i to kažeš svom pretpostavljenom, onda on ima razlog da se zapitaš šta tu nešto nije u redu, ali ako imaš ocenu 4,80, nikakvog razloga nema. Ti si odličan i svaka ti čast. A kako je već dugo vladao takav sistem samoocenjivanja, uslovno rečeno, u kome ti izveštavaš pretpostavljenog da si odličan ili vrlo dobar, a njemu imponuje to da budeš odličan i vrlo dobar, jer on tada nema... I to je i deo njegovog uspeha, da. To je i njegovog, i onda on samo prosleđuje takvu ocenu i isto se pohvali. Dakle, napisao sam u tim svojim radovima i u jednom i drugom radu šta smo mi sve radili u kadrovima, da smo preocenjeni, da imamo mnogo veće ocene nego što jeste, ali tako da važi i za svaki podsistem, da borbena gotovost jednostavno nije odgovarajuća. Ovdje ste kao portparol, je li tako? Da. Ako dobro pamtim, ovako vas pamte mnogi gledaoci kada ste se pojavljivali na konferencijama za štampu, toga sada više nema, mislim. Nema više konferencije za štampu, nema ničeg od toga, ali te 2000. godine, 2000. godine, ste se vi pojavljivali i iznosili stavove tadašnje vojske. Da. Vojske tadašnje države... Vojske Jugoslavije. Države Srbije i Crne Gore. Ne, Vojske Jugoslavije. A kad je? Više ne mogu da pratim. Izašao sam iz Vojske Srbije i Crne Gore. U koliko ste vojske bili? Četiri vojske. U četiri vojske ste bili, a da niste promenili uopšte, tako reći, vrhovnom komandantu. Ne, nisam promenio zakletvu, to je najveći problem. Dakle, ako se zakuneš jednoj vojsci, a izađeš iz četvrte, to je stvarno paradoksalno, mislim, nije lepo ni u odnosu na narod, ni državu, a ni nas, mislim, niko nije tražio od nas da promeni. Kako je sad zakletva u vojsci, imate li taj podatak u odnosu na... Gledao sam nešto, mislim, ne razumijem to. Ne znam šta, ali evo samo apropo ovoga, znači, nas su demokrate koje su tada bili u opoziciji neprestalno terali, to znači pre, pošto je, znači, to je reč o 2000. godini i maj mesec 2000. godine, demokratija je došla na tron 5. oktobra, znači pre 5. oktobra su neprestano insistirali da budemo transparentni. I toliko je bio pritisak veliki na vojsku da je vojska odlučila da ima portparol. I pošto je nama to odgovaralo, iz prostog razloga, mislim, ako ti nemaš recimo čime da braniš narod ili nemaš novac ili nemaš oružje i sve to, pa lepo reći narodu, mi nemamo to, jel'i? I nama je to jako odgovaralo da nas neko pita u kakvom smo mi to stanju. Tako da je taj period bio vrlo zanimljiv. Ja sam postao portparol Vojske Jugoslavije, izabrao me general Pavković na to mesto kao načelnik generalštaba i taj period između maja i oktobra meseca je bio biseran. Ja sam ga opisao u knjizi Gušenje istine. Dakle, na koricama te knjige je srušena skupština, jer je praktično od te vojske se tražila transparentnost, mi smo govorili ono što treba, ali to nije došlo do naroda. Dakle, knjiga je o tome šta mediji nisu hteli ili nisu hteli da objave. Kad ja govorim sat i po vremena, obraćam se narodu, a od tih sat i po vremena izvuče se neka rečenica, ako je to bio neki
list poput onih demokratskih, kako bi rekli, znači Danas, Glas javnosti, Blic ili slični, oni su znali da izaberu fotografiju gde ja ličim na hiću, što kažem. Sam se iznenadim koliko sam ružan. Izaberu me ono kad gledam negde na stranu, kao da sam prevrtao očima ili nešto, ili uzmo generala Pavkovića, on se u toku dana, na primer, Glas javnosti napravio jedan intervju i on se, kad je završio intervju, on se raskopčao, oni ga tada slikaju. I objavljuju sliku raskopčanog načelnika generalštaba, onog što kažu razbaškarenog, a ono, budući da je sve vreme pre toga bio skopčan, nema ni jedne fotografije o tome. Tako da su oni vodili neku vrstu medijskog rata protiv vojske i ja sam svedok tog vremena i da sam čak pisao knjige. Ovde ste sad već kao čovjek koji objavljuje knjige, slobodno, van vojske, ali ste i dalje bavite u stvari ne srpskom vojskom, vojskom Srbije, ne kaže se srpska vojska, voditelju, je li tako? Nema srpske vojske, da postoje vojske Srbije. Jako je Tadić jednom, ne znam šta mu je bilo rekao, ovo je srpska vojska i samo jednom se to dogodilo, ali ja sam mislio da će biti nekada. Evo, ja sam sad pogrešio, izvinjavam se, vojsci Srbije. Dakle, ovde ste sa naslovima nekih svojih knjiga, je li tako? Da. Vi ste poznati autor knjiga koja govore o svetskom poretku. Uticaj na ljudski mozak, pre svega. E sad imamo u stvari, još nam je ostalo neki 7-8 minuta do kraja emisije. I taj uticaj na ljudski mozak, da li je moguće kontrolisati nečiji uticaj na naš mozak ili tu nema spasa? Ovo svakako ima, mislim, rat postoje uvek. Što kažu, od kad postoji sveta, od tad postoji i rat. Ali uvek je drugačiji, i tehnički, i tehnološki. I kada sam krajem 20. veka, dakle ona poslednja decenija 20. veka kao doktor nauke iz teorije ratovanja, kada sam dobio informaciju da će se istraživati ljudski mozak i da je to decenija istraživanja ljudskog mozga podržena u Ujedinjenim nacijama, ja sam zapravo kao neko koji se brine o odbrani shvatio da će se zloupotrebiti i to istraživanje. I zato sam i usmerio svoju pažnju prema novoj vrsti rata. Onda se dogodilo da je priznata nova vrsta rata i o neokortikalnom ratu su pisali američki pukovnici i generali i na naučnim skupovima govorili o neokortikalnom ratu, oni su to nazvali neocortical warfare. A isto tada su govorili o svedimenzionoj odbrani. I ja sam jednostavno obratio veću pažnju na mogućnosti zloupotrebe naučnih saznanja iz sfere svesti, budući da oni to kažu da istražuju ljudsku svest. Mnogi ljudi bi i danas da menjaju svest ljudi, pa hoće da menjaju i svest naroda. Čak i političari pričaju kako oni moraju da promene svest naroda. Da li je to moguće? Ovih naroda koji su... Pa naravno da je nemoguće menjati svest naroda od strane onih koji ne znaju šta znači arhetip i na kom nivou se to radi i na koji način je može ako bi znali. I koliko je vremena potrebno u stvari? Pa ne, evo mi smo najbolji dokaz. Srpski narod je najbolji dokaz da je nemoguće menjati, zbog toga oni napadaju našu i državu i ovaj narod, jer oni su bombardovali Srbe i u Republici Srpskoj, pa su bombardovali Srbe u Srbiji. Znači, naglašeno su rekli, nisu ni jedan drugi narod ni raketirali, ni bombardovali. Ali su usput u procesu otimanja srpskog jezika, što je jako važno, možda važnije nego uništenja fizičkog srpskog naroda, isto tako napadaju ćirilicu kao srpsko pismo koje je proisteklo iz Kurilice, a pre toga verovatno od Vinčanskog pisma na koje najviše naliči pa novamo, ajde kažemo od Lepenskog vira pa novamo, što je naučno sve dokazano da imamo jako velike veze sa tim narodom koji tu žive u Podunavlju pre 12.200 godina.
kada to spomenem, svi kažu opet priča je Srbi pa amebe, pa Srbi su stariji od ameba. Ali mislim da bi svi ti drugi koji rade sve vreme nešto u glavi srpskom narodu mnogo mogli da nauče baš na našoj sudbi, na ono što se dogodilo nama, eto, bar u 20. i početkom 21. veka. Mnogo pouka bi imali za sebe, a ako bi pokušali da dođu do istine, da bi istina koristila i njima jednako kao Srbima, jer ako naučnici nastave ova istraživanja, kao što je istraživanje humanog genoma, ono što rade genealozi poput Kljosova, onda bismo recimo došli u tu priču da je to bilo zaludno što su uradili i da nije mnogo umno što su se okomili na ovaj narod i što su ga progonili i činili te genocide, a pritom pripisivali nama genocidnost. Magičnost misli knjiga koju smo mu pokazali je vaša sad posljednja knjiga koju ste objavili. Da, krajem prošle godine. To nam je bila šesta slika, a ovo je sad sedma slika, a imamo još tri minuta. Ovo je isto važna, bitna slika, je li tako? Da. Ono da se zna da ne bi bilo zabune. Ovdje vi potpisujete ukaz. Ovo je trenutak vašeg venčanja, je li tako? Da. Venčanje u Novom Sadu. Čovjek koji je pored mene je Slavković Miloš, on više nije živ, on je moj kum, a otac Cece Slavković, čuvene pevačice, i nažalost već nekoliko godina nije među nama. Bio je sa mnom u Vojnoj akademiji, pitomac, pa je napustio Vojnu akademiju, eto tako. Ja sam, znači, jedna od tih momenta kad sam nešto morao da potpišem, jednako kao i probušio sam sa nekim štilom, nisam znao da potpisam, pa znam sigurno da sam probušio taj list. Ali sam u jako srećnom... Vaša supruga? Srećnom braku. Hvala Bogu. Jako sam zadovoljan sa tim što se dogodilo tog dana. Hoćete reći ime supruge? Posle toga, znači, moja porodica je jako složna. Imam dvoje deca koje su stabilne ličnosti, ozbiljne, spremne za sve izazove u budućnosti. Ne brinem se o njima. Supruga? Ja stalno pitam kako se zove supruga. Supruga je Ranka, ona je radila na VMA svoju karijeru i provela tamo ovde. Radila u Pokrajinskoj bolnici u Novom Sadu, a posle toga smo otišli zajedno u Beograd. Eto, to je garda, kabinet CSNO i sve ostale funkcije. Tako sam ja zajedno sa njom i zahvaljujući porodici uspeo mnogo toga da uradim. Oni mi i dan danas tolerišu, jer ja neprestano treba sve to izdržati. Treba mene izdržati sa svim tim mojim nezgodnim, rigidnim stavovima, ortodoksnim, što bi rekli, jer ja sam, eto, ortodoks po onom zapadnom shvatanju, a isto tako je istočnjak po mom shvatanju. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras u emisiji Sedam slika. Profesor dr. Svetozar Radišić bio je vaš i moj gost, pukovnik u penziji. Pričali smo malo o ovim fotografijama, više o onom što ide okolo. Fotografija nam je bila samo inicijalna kapisla, se tako kaže? Da. Inicijalna kapisla u ovoj priči. Ja vam se zahvaljujem. A uz Božju pomoć vidjet ćemo se ponovo u nekoj od narednih emisija Novosadske televizije. Živi bili. Ide, ide život kraj tebe i mene. Ide, ide mladost kao svet nam vene. Ide, ide vreme polako naslama. Čini mi se